Dame i gospodo, novinari, Srpska radikalna stranka postavlja pitanje Borisu Tadiću, čega se plaši i zbog čega ne dozvoljava da direktor Bezbednosti informativne agencije Saša Vukadinović dođe na sednicu odbora za kontrolu službi bezbednosti i iznese neke činjenice vezane za tri operacije tadašnje državne službe bezbednosti 2001. godine, Kaktus, Šumadija i Mačva, kojom su obuhvaćene oko 56 lica, prema kojima je sprovođeno kompletno praćenje, znači prisluškivanje njihovih razgovora, fizičko praćenje, otvaranje pošte i svega onoga što se u takvim akcijama primenjuje. Iako smo gospodinu Tadiću 23. marta uputili pismo kao članu odbora za kao članu komiteta za bezbednost, 6 poslanika članova odbora za odbranu i bezbednost, da je ugrožena civilna kontrola, do dana današnjega nismo dobili odgovor. Javnost je već obaveštena da je jedna sednica odbora na kojoj je trebalo da dođe direktor Bezbednosne informativne agencije, na kojoj bi odgovarao na postavljena pitanja poslanika, on nije došao i da se tom prilikom odboru obratilo 7 poslanika sa zahtevom da se pre tog sastanka obave neke konsultacije kako bi se dogovorili oko toga kako bi taj sastanak tekao, odnosno način kako bi postavljali pitanja direktoru Bezbednosne agencije. Isti slučaj se ponavlja i danas. Iako je odbor za odbranu i bezbednost zakazan za sutra, za 10 časova, 7 poslanika vladajuće većine takođe je ponovo poslao zahtev za odlaganje sednice odbora za odbranu i bezbednost. I sad već ovo ne može da bude slučajnost. Nešto se krupno valja u ovim akcijama. Nekih činjenica se Boris Tadić i Demokratska stranka plaši. Šta to ne treba da čuje javnost, jer je već nekoliko puta rečeno da bi neke informacije vezano za ove akcije mogle verovatno da objasne neke činjenice, možda i pozadinu ubistva Zorana Đinđića. Jer su informacije koje mi imamo, koje su tačne, da je neko iz najbližeg okruženja Zorana Đinđića bio praćen u ovim akcijama. Što će reći da je praćen Zoran Đinđić na posredan način. Zašto Boris Tadić ne učini sve, pre svega kao predsednik Republike, kao predsednik Demokratske stranke, da pomogne da javnost sazna te činjenice. Ovako nama ostaje da probamo na neki drugi način, ukoliko Demokratska stranka i Boris Tadić budu istrajali na ovim stvarima, da zatražimo sednicu anketnog odbora, da zatražimo formiranje anketnog odbora kako bi došli do ovih informacija. Jer ovo na najozbiljniji način govori da Demokratska stranka i Boris Tadić neće da se saznaju sve činjenice oko ubistva Zorana Đinđića. Ima tu i još drugih stvari, ali za nas je ovo najozbiljnije i najbitnije i mislim da više ne bi trebalo da se na ovakav način izbegava da javnost dobije punu istinu oko ubistva Zorana Đinđića. Posebno je opasno što je ugrožena civilna kontrola službi bezbednosti.
Odbor za odbranu i bezbednost Skupštine Republike Srbije pre svega kao svoju najvažniju ulogu ima kontrolu službi bezbednosti i civilnih i vojnih. Kad se kaže civilna kontrola, misli se na parlament, ali pre svega se misli na opoziciju. Jer pozicija ima vlast, ona postavlja i direktore ovih agencija, tako da njoj i nije cilj da se te agencije kontrolišu i ono što je posebno važno, vladajuća većina i danas, a i ranije je zloupotrebljavala službe bezbednosti u političke svrhe za obračun sa političkim neistomišljenicima. To je svima poznato, ne treba nikoga ubeđivati posebno koliko je to istina i koliko je to tačno. Ako vi na ovakav način sprečavate poslanike i članove Odbora za odbranu i bezbednost, to na najbolji način govori da u Srbiji ne postoji mogućnost kontrole službi bezbednosti. Međutim, ja kao predsednik odbora ću pokušati normalno u skladu sa poslovnikom i sa zakonom da učinim sve kako bi javnost napokon dobila pune informacije vezane oko ovih tri akcija 2001. godine, posebno imajući u vidu činjenicu da tada Vrhovni sud nije odobrio ove akcije, da su one urađene protivzakonito, da su vođene protivzakonito u dugom vremenskom periodu, što je potvrdio i direktor BIA prilikom razmatranja šestomesečnog izveštaja Bezbednosno-informativne agencije.